Pozdrav YouTuber, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati 8 bal pool. Da vidimo koliko ćemo oddati. 150. Nema veze. Odigrat ćemo jednu partiju. Ako vam se bude svidjelo, igrat ćemo još. Pišite u komentare ako želite još ovakvih klipova. Pardon. Da razbijemo ovo odmah. Nisam nijednu ubacio. Sad da vidim hoće li on uspjeti. Ovako neće moći. Nije. Koju bih mi bacio? Evo ajde. To znači šareni. Možemo ovu plavu. Sad nisam dobro naciljao, ali nema veze. Ajde, šutaj više. Ovako me ovo nervira YouTuber kad dođe pa 100 godina bi okreto se gledao kako će. Kako on profesionalizam neki. Ne može. Ne mogu ni ja. Koji sam ja profesionalizam. Stvarno sam profesionalizam. Pa meni je štap pri kraju. Ovo smo ovo spustili. Ja igram. Stani ovu. Dobro je. Malo sam se zbunio. Ovu. Dum. Nemoj sam to. Evo odmah crvena ova. Ma ja mislim da ćemo mi ovo pobijediti. Pa. Stvarno sam dobar, mogu vam reći. Bum, ovome mene. U bilijaru ovome na Facebooku. Da ove crne nije bilo. Upala bi 100%. Evo ovako bi ovdje. Ovaj će dvije, neće, dobro. Kako se on sad malo zeznuo. Meni je ostala još ova ljubičasta i crna, dobro. Ali ovaj kako je krenuo. I ove će razbiti sada. Vidi sad, kako ćeš tu? Kako ćeš tu? Glupane. Ne znaš ništa. Hoće biti glupane, on će mene pobijediti. Šta ja pričam?
nas je zgubio. Evo ovdje. Gledajte, youtuber sad kad tašo naciljam i upane i bijela. Koliko mi se to... Šta? Ovo sam izgubio. A ja sam glup. Nadam se da će u idućem klipu biti bolje. Ako vam se svidio ovaj klip, like, koment i obavezno subscribe na kanal. Ćao!